Zdravo drugari iz Trčanja za kulturom. Mi smo tako blizu nebu. A zašto smo blizu nebu? Na to pitanje ne znam baš tačan odgovor, ali moja gošća, Jovana Krneta, manekenka, možda zna odgovor na to pitanje. Ona je usto i jedna mlada umetnica, ima aktualnu trenutnu izložbu u galeriji Ozon na Dorćo placu i mi smo odlučili da lokacija, odnosno ona je odlučila da bude lokacija bliže nebu. Jovana, zašto bliže nebu? Pa zar nije nekako slobodnije? Mogu ti kažem, baš se dobro osjećam da, ovdje. Da, samo nebo je granica. Da. Mi ćemo pričati o manekenstvu, o tom manekenskom radu. Ja nisam nešto baš toliko upoznat sa manekenstvom u svetu, ali ćemo svakako pričati o tvom umetničkom radu vezano za u galeriji Ozon. Pa, krećemo! Drugari, pošto ja nisam baš nešto mnogo upoznat sa manekenskim radom, ja sam zamolio Ines Crnokrak, našu poznatu manekenku, da mi pomogne u formiranju pitanja. Ines, hvala ti na tome. Žao mi je što nije Ines danas sa nama. Svakako u nekom budućem periodu, eto, možda upoznamo i Ines i da čisto da malo uđemo u njen proces rada i uopšte šta je ona sve radila, čak i napisala jednu fenomenalnu knjigu koja pomaže mladim manekenkama u radu, uopšte kako počecima manekenstva. Evo ovako, ono što mene interesuje, ti kao manekenka, koji su to segmenti manekenstva koji ti više nekako leže? Da li su to neke revije, da li su to neke snimanje reklama ili kako to već funkcioniše? Pa iskreno svaki deo posla je potpuno drugačiji za sebe, iako je teško da sad preciziram šta mi je omiljeno. Ali mogu da kažem, na primjer, da su mi revije i kada je nedelja mode, što se dešava 4 puta u toku godine, sezonski. I najviše radim revija i to je najuzbudljiviji deo mog posla. Najviše devojaka iz različitih delova sveta su u gradovima, u metropolama gradskim gde se održava nedelja mode. Dakle, redosledom New York, London, Milano, Pariz. I nekako to je meni onako... Ideš, upoznaješ sve dizajnere, odlaziš na castinge, sve devojke su tu, upoznaješ različite ljude. Imaš mnogo veće šanse za poslom, ima jako puno tako street fotografa i non stop su neka dešavanja u toku tih mjesec dana, tako da eto, recimo da bih to izdvojila kao najbolje, ali definitivno nešto što je onako kao najveće dostignuće što možeš da dobiješ je, na primjer, kampanja za neki veliki brand posebno koje dobiješ, jer u tom slučaju jer je lice tvoje na kao billboardima širom sveta i onako jako jedno veliko zadovoljstvo. Jer ti ima na naslovnim stranama? Jer ti ima na naslovnim stranama? Ima trenutno baš u Elu. Što? Da. Da, evo baš i sad izašao El najnoviji sa... da, sam na naslovnoj strani intervju od 12 strana o mom radu i nekako prvi put je kao sklop to, manekenstvo i slikanje i crtanje zajedno i to mi je baš onako veliki korak u karijeri. A reci mi, što se tiče dizajnera, da li ima neki dizajner koji ti baš ovako leži da radiš sa njim i zašto bi to, na primjer, baš tog dizajnera izabrala? Da, ja sam najviše radila do sada u svojoj karijeri sa Valentino, Maison Valentino, i na njim, na primjer, ja mnogo vezujem posao za ljude. Meni, ako je energija ljudi, ako mi prija, dizajneri, stilisti, ceo tim, generalno fotograf, iz kuće, onda i ja samim tim mnogo više dajem. Tako da, definitivno rekla bih Valentino, možda bih eto izdvojila Tom Ford reviju. Ona mi je bila onako dosta upečatljiva isto. Jel si izvuče nešto iz tih revija, da kažemo, kad završiš reviju ili kad završiš, da kažemo, tu kampanju, i onda onda sedneš kući i onda razmišljaš, pa Jovana, ovo je bilo odlično ili nije bilo odlično? Da, to je nekako uvijek najzajebaniji da... Okay. Da, mislim da, nekako je najteži deo je to da nekako u isto vrijeme prihvatiš kao uspjeh, jer je to veliki uspjeh, u isto vrijeme nosi neku težinu jer si ti onda dosta... ja sam dosta samokritična. Aha. Gledam šta bih mogla da promenim, ali ne već kao, ne u smislu da kao gledam za sljedeći put, nego već razmišljam šta sam mogla pre, da. Ali definitivno je, da, ogroman je to uspjeh i nosi neku, mislim, konstantno
viđaš sebe na nekom velikom brendu i jako si zahvalan na tome. Ali u isto vrijeme, eto, to je onako, posle toga kao razmišljamo o tome. Da, da, da. Kao... A reci mi, je li imala nešto što si stvarno želala? Mislim, stvarno, želim da budem baš u toj kampanji, želim da budem na toj reviji. Kad, ono, izmakla se i onda kao da. Jovana, jao, šta ću sad da radim, toliko sam želela, a ipak nisam uspjela u tome. Da, da, bilo je, naravno. Okay. Mislim, to je, eto, recimo, Fendi revija je bila i bila sam baš na korak do toga, ali moram da kažem da svaki put kada nekako se desi da si toliko blizu, nekako... I dobiješ niz revija koji su jako dobre te sezone i onda odeš na taj jedan casting gde si već u opciji, to znači da si jako blizu da radiš reviju. Desilo mi se da sam otišla na Fendi i već sam u glavi imala ogromno očekivanja, tako da nekako sam nabila sebi očekivanja i onda sam se eto tu nekako te sezone razočarala. Da. Biće još. da. A sad idemo na onaj interesantni deo. O njenim izložbama, odnosno o slikama. Drugari, sada krećemo u oblast umetnosti. Jovana, reci mi, ko je koga prvi pronašao? Da kažemo, da li je tebe umetnost ili manekenstvo? Kako se to u stvari izdešavalo? Ko je koga prvi pronašao? Mislim, da li ste u stvari prvo manekenka ili, da kažemo, umetnica? Pa umetnica. Umetnica. Mislim, to je nekako od malena, od kad sam bila jako mala sa bakom sam. Mišljala sam priče, ja ne crtala. To što sam ja pričala, ona je inače isto jako talentovana, tako da sam nekako na nju nasledila taj talent i to mi je onako velika ljubav. Mama mi je čak rekla da sam bila u stanju da crtam satima i da se ne pomeram, onako, onak što ja te zovem i zovem i zovem kog ilcu dođe da jedeš ako crtaš sve vreme. Inspiracija je. Da, tako da definitivno je to, manekenstvo nekako sa godinama više i nije bio moj izbor koji se nekako prirodno gradio, nego eto sam onako odrasla i Jelena Ivanović, u stvari, koja je bukerka, moja agentica, Jay's Management drži, ona je me pronašla na ulici sa 15 godina. Tad me takođe nije interesovalo manekenstvo, međutim, onda kad sam malo sazrela i kada sam već krenula na fakultet, odlučila sam da želim da proputam svijet i da nekako u nekom trenutku samo kao znala sam da mogu da iskoristim i taj kvalitet koji imam. Aha. I između ostalog da probam. Kod nas nije postojala modna industrija kao takva toliko... Razvijena. Pa zapravo da, ni dalje, nažalost. I dalje, da. Da, tako da, eto, nekako mene to jako zanimalo. Bila sam baš znatiželjna i to je krenulo baš lepom smeru. Da se razvije. Da, to je potpuno nevjerovatno. Znači, ti si baki pričala priče, a ona, da kažemo, baka je crtala. Da. Da, baš tako. Da. Ja sam tako eto imala te neke priče stalno u glavi, razređena, uvijek sam bila teatralna i i onda sam jako sam voljela dok ja njoj pričam, ona meni crta, ja govorim što da crta, ja nju gledam sve vrijeme kao papir kako ona crta, tako da valjda sam upijela nekako je to ostalo. Da, da. Sam bila jako maštovita. Da, koliko sam ja razumeo, ti si završila srednje u dizajnersko, tako? Da. I fakultet primijenjene umjetnosti, neverovatno, smer savremeno odevanje. Da. Najverovatnije, ako si, da kažem, budeš odlučila da se vratiš na fakultet, ti nećeš biti na tom smeru. Da, ja mislim da sam onako mnogo više... Pa evo iskreno da budem sada, mislim da sam baš posle dizajnerske upisala taj smer, ja sam želela od uvijek slikarstvo. Međutim, uvijek je postao taj moment da treba da se zarađuje. Da treba da se radi. Kapiram, da. Ja sam bila na tekstilu u srednjoj školi, pa sam nekako razmišljala što bi bilo najpribližnije, što bi eto meni nekako, u kom smjeru bih mogla da se razvija. Međutim, ja nikad nisam imala tu osjećaj za materijale
i za tkaninu i za kao odeću generalno. Kako si dve, dve godine onda radila, kakve si, mislim, pa, dve godine na fakultetu? Da, dosta se crta, ovaj, dosta da. Je, da, na primjenjeni se dosta crta i slika u prve dve godine, onda treći i četvrti kreće već da se ulazi u materializaciju i ja sam videla da ja nekako i kada razrađujem kolekciju, ja na to, na skice gledam više kroz crtež i kako će to u crtežu da izgleda nego što sam ja razmišljala o odeći. Tako da mislim da se to nekako nisam pronašla, ali vola bih da recimo slikarstvo jednog dana završim, to bi mi bilo lepo. To je cilj. Možda negde. Da. A reci mi ovaj, pošto ja kad sam gledao tvoje crteže, ja sam počeo dosta da razmišljam o međuprostoru, odnosno crtež kao crtež ima svoju priču. Mm-hmm. Ali mene prostor, u prostoru postoji energija. Yes. Ja sam to, to me mnogo, nešto mnogo u sebe taj trenutki tvoj međuprostor uvlače. Nije svaki put zvezdice i nije svaki put kosmos i nije svaki put zvezdano nebo, ali je to fantastično zato što to poprilično me uvlači, ima to je ono kao kažu, Mona Liza nije pozadina zato što je Mona Liza, nego zbog pozadine. Pa onda znaš ono kao, svi kao komentarišu ne zbog njenog osmeha, a opet kažu ne zbog pozadine. Da. Tako da i to kod tebi mi je, među prostor me to malo mi interesuje. Malo mi pomozi da ne razumem tu energiju među prostora. Pa recimo da bih nekako približila kao neka podsvest. Moja koja meni, možda evo recimo podsvest koja je toliko i snovi koji su opet podsvest, nije, to je neki prostor koji nije opipljiv i nije nama, da kažem, baš opipljiv, tako da ga nekako kao smatramo da ne postoji, ali on je prisutan, tako da ja na taj način on vrlo postoji i mislim da je vrlo intenzivan ako pustiš da nekako da dođe do tebe. Eto, recimo da bih taj međuprostor koji je meni nedefinisan kao da se nešto tu, ipak postoje i razna dešavanja, ali ne materijalnog smisla više kao... Da, ja želim da dodirem taj prostor, ne treći verovati. Znači ja kad gledam slike, želim da dodirem prostor. I onda sam ja tako razmišljao, pošto nešto pripremi za intervjua, moram dosta da razmišljam o radovima, o umetniku moram da razmišljam. Mm-hmm. A tvoji radovi nisu baš svaki put uramljeni. I to je interesantna stvar. Da. I onda ja zamišljam ram, a i taj ram, ne mogu da pronađem jedan adekvatan ram u svojoj glavi. Ovo, čisto da se razumemo, duva vetar pa skrijem mikrofon zbog toga, da ne bude bla bla bla. Da, nema potrebe, udarati vetar u leđa, držat ću te ako reš. I onda razmišljam kakav bi to ram bio odgovarajući za tvoje crteže. Pazi, sad je to predlog, savjet, nisam ja u svetu umetnosti, ja sam samo jedan inženjer, mene milimetri kote samo interesuju životu, ali i onda razmišljam da taj ram u stvari treba da bude još jedan produženi međuprostor, odnosno ti da naslikaš i onda da crtaš taj međuprostor i na tom ramu. Ne me razumeš? Da. Jer osjećam da ta energija iz međuprostora još više pospešuje sa ovom crtežu. Mislim, da, to je zanimljivo. Da, pa ne znam zašto, tako to meni, mislim, ja često puta kažem nešto što nema nikakve veze i umetnici moje poproste. Ne, baš mi je i drago da nekako na taj način doživljavaš i... Pa ne, ram je suviše, a ja sam zamišljeno, drveni ram, zlatni ram, ne znam, tamo neki luj koji, ne znam koji luj, razumeš, ram, ali mislim, nijedna ne uklapa u tvoje crteže. Ne znam zašto sam uopšte zamislio ram. Možda zato što mnogo, najčešće kad idem na izložbu, pa uvijek su svi radovi u ramu. Ali tvoj crtež ne vidim u ramu, samo vidim u zvezdanom ramu. Odnosno, znaš, ono crno, pa mislim sad, ono, podsjeća me tebe na tvoje radove. Užas. Ali onda sad, na primjer, znaš, ono kao zvezde, i sad kao vidim ih u ramu, znaš. Ti si sad nastavila i ram si obojila. I to mi nekako daje finu strukturu svega. Jednu beskonačnost koja, ne znam, neko hoće možda da produži taj ram posle na svoju sobu. To jeste zapravo bila ideja da prenesem to, taj utisak tog prostora. Sve figure su smeštene u taj prostor koji ne postoji. Želela sam na neki način to unutrašnje se da približim, kao da u svima nama postoji još jedan svet.
Aha. Kao takav. Univerzo nam služi. Zajednički. E, upravo, da. Da. Odatle i polazi nas. Da, tema izložbe Univerzo nam služi. I onda sam ja malo razmišljao u sebi, ok, Univerzo nam služi, ko kome služi, kako služi. Da. To si imali ta pitanja kao, a mi njemu? Da. Ja prvo pomoslim kao mislim na onaj koncentrični, kao mi njemu. Ne, da, to je zapravo, eto, nekako sam tu... imala sam i te neke snove gde je uvek nekako... uvek je zajednički taj prostor koji je toliko jak, koji je nekada samo crno, nekada je i doživljavam kao da je neko gledalo staklo, nekad je kao voda, nekad je kao, ali i dalje jako taman i nedefinisan. Čak i u snovima nekako kao, iako se sećam ljudi, sve konkretno dosta, to je neki prostor koji nije meni poznat. Tako da, eto, recimo da je to, ja sam sad, mislim, recimo, sa univerzumom to poistovetila, možda zato što je, on ima tu beskonačnost. Zato je meni strani sve, da. Ima tu beskonačnost i nekako je, mislim da je u svima nama, da nekako, kao, baš iskreno slušamo sebe i okrenemo se sebi i onako pristupimo iskreno i otvoreno, mislim da će imati odgovore na sve. U tom smislu nas služi kao... E, morate postaviti jedno standardno pitanje, izvinjam se na tome, vezano za inspiraciju. Pošto je to dosta različitih odgovora imam na to pitanje, ali volim da postavim to pitanje, kako u stvari, da li inspiracija, ono, ne znam, usred noći, kreneš pa slikaš ili jednostavno to skup nekih dešavanja tokom dana ili kako uopšte, da kažemo, krene taj neki određeni stav, kadar za početak crtaš? Pa, znaš šta, to je bukvalno sad periodično, ponekad sam ono, sednem i kao uzem i krenem da crtem i mogu to da radim bez prestanka u tim nekim situacijama. Sve što meni pada na pamet, da li je misao, da li je rečenica, da li je nešto, da li je kao nešto sam čula ili otišla, znaš kao, sa drugaricom na kafu pa sam nešto čula, mene sve inspiriše na crtež, tako da imam taj jedan period da ja kao sam u stanju da nekako sve posmatram kroz crtež i kao, jao, ovo mora da se prenese kao u formu kao tog nečega da ostane u meni. Ali naravno postoji tu i period i on nekako i u tom periodu ni ne stignem sve da zabeležim, dosta toga kao ostane nenacrtano, nenaslikano, onda najde period gde kao imam toliko ideja i dalje postoji ta inspiracija, ali uopšte nisam toliko vešta. Mislim, ja moram da gledam, pošto duva jak vetar, odleteće kamera, ne znam gde. Biće puštanje zmaja sa kamerom. Evo, ja ću malo više baciti pogled na kameru, pošto ipak ovdje duva jak vetar. Ono što je meni isto interesantno, što sam razmišljao o tebi, nekako, kad razmišljam o tvojim crtežima i kad te slušam, ti se poprilično lepo družiš sa svojim crtežima i ispada kao da je jedan tvoj prijatelj u stvari, taj crtež. Jer moram da te zamislim, na primjer, ti si odvojena od porodice, da kažemo, jednostavno to je opredeljenje, to je još 15 godina, ti si već otputovala negde. Kad je to? Da. Ne, da, ja sam recimo sa 15 godina, nisam ja počela sam putem sredinom fakulteta, recimo, imala sam 20 godina, 19-20 godina. Da, znači i onda već, što se kažeš, više si sama sa sobom i onda nekako, kad ja slušam i kad gledam tvoje crteže, dosta toga deliš sa svojim crtežima i to je meni ovako baš, koliko tu ima lepih emocija, naravno to kad gledam, na primjer, ta komunikacija između, znaš kad nacrtaš kao neku munju iz oka, znaš, to je onako upijenje, i ono, znaš, ono kad pogledaš to mi je, a u stvari, to me vodi na jedno drugo pitanje, ima li junaka, ne junaka, u crtežima? Ima li junaka, ne junaka u crtežima? Pa ima junaka, mislim, nekako... junaka... Ne znam kako je što... Kako bi to mogli da kažemo junaci? Da, kao hrabri ljudi neki koji... Postoje nekako... Naravno, tu su ljudi koji su meni jako važni u životu, koji se ponavljaju često, naravno na moj način prikazan. I recimo da se pojavljuje taj kao junakinja, ja u budućnosti ili prošlosti i u sadašnjosti u istom vreme kao neko konstantna ja, koja tako
teši sebe. Da, ovo sad zvuči malo kao, ali da, to je onako, to je recimo, da, taj susret mene sada ili mene iz od pre tri dana sa sobom u budućnosti. Hoće li univerzum i dalje da nas služi u budućnosti? U nekim određenim, da, naravno. Da li će nas budućnosti? Znači, služi nas u budućnosti drugi deo. Da. Ali ja ti isto, na primjer, sad sam, dok sam razmislila, zapravo postoje sirene koje se ponavljaju i anđeli. Dobro. Kao podrška. Kao podrška od ozdo su sirene koje su nekako tu da podrže ono čime se ja bavim, koja sam ja kao persona u spoljašnjem svijetu, da, eto, na primjer, to u nekom savremenom vremenu gdje kao treba da kao ispunjavaš svoje ciljeve, da radiš, da budeš neko, eto, uspješan u svemu, to je, ona mi daje snagu sa donje strane, imam tu podršku kao sa gornje strane, koje, gdje su anđeli, ovaj, koji su zapravo ono što sam ja u biti kao duša. I ne znam, ovaj, možda može da se primeni. I onda je tu konstantan neki ili sukob ili podrška, ta dva, ali kao, kao takva je prikazana na slikama mojim. I često, na primjer, sirene oslikavaju sebi rep u procesu stvaranja. Dok, na primjer, da, anđeli oslikavaju nebo ili ti vodu, koja je kao neki put. Da, interesantno. Da, ja i ona ti želim, pošto ima nekim kestu, uvijek nekom inspiracije fotografima, dizajnerima, da. A sa druge strane, da kažemo, tvoje dešavanje tokom dana su ti inspiracija za, da kažemo, za tvoje slike, pa u tom inspiraciji to mi zvuči kao onaj, kao što fizičari, pertitut mobile, zna, ono kao beskonačnost koja se stalno nekako kreće. Da. Eto, ja ti želim još dosta dugo vremena u tu pertitut mobile i nekako čekamo novu izložbu. Izvini što ne pratim revije, ali je potpuno nevjerovatno kad smo se prvi put čuli koliko adrenalin, osjećam adrenalin kad pričaš o manekenstvu. Da, preko telefona, ja sam uzbuđen zbog toga što ti meni ti pričaš o manekenstvu, ja ne poznajem manekenstvo. To je potpuno divno, a s druge strane, hvala ti što si podelila, da kažemo, baš lepe stvari o tome kako stvari tvoji crteži nastaju. Bilo mi je zadovoljno. Drugari, Jovana Krneta. Jedna divna manekenka, divna osoba s koja je podijelila dosta toga sa nekih njenih ličnih putovanja i da kažem dosta toga intimno je podijelila s nama kroz njene crteže. Izložba, da li još traje izložba? Da, skinula sam ju u nedelju. Aha, skinula si u nedelju, znači da. Bila je 7 dana. Dobro, ja ću malo da vrtim dok mi budemo pričali, malo da ljudi pogledaju čemu se zapravo radi. Hvala vam što pratite. Hvala ti, Jovana. Hvala, bilo mi zadovoljstvo. Ćao.